sa mnom je kapetan Domagoj Duvnjak. Kapetane, na kraju srebro, glavu gore, nema razloga za tugu, iako znamo da vam je sad u ovim trenucima jako teško. Hvala. Ne znam, evo, ja sam pretužan sam. Prije svega bih čestitao dečkima, ekipi, stručnom stožeru na fantastičnoj borbi. Danas smo gubili, ja mislim, 4-5 razlike. Opet smo se vratili, poveli. Primili smo dva glupa gola, onda i ne, otišlo je na španjolsku stranu. Pretužan sam, žao mi je, ali dobro, šta je tu. Da, mirisalo je na još jedan preokret, još jedan karakter koji će okrenuti utakmicu. Mislim da smo pokazali to sami tim što smo i stigli, poveli smo. Nažalost, malo koncentracije, na kraju falilo. To je to, ne znam, razbranili smo golmana njihovog, bili, ja sam vruć, tužan, ali eto, ne znam šta da kažem, stvarno. Znamo da vam je teško, zato vas puštamo, Domagoj, hvala lijepa.